fascinantne priče o ženama koje su promenile svet, kao što su Marija Kiri, Sofija Soja Jovanović, Josefina Baker i ostale, oživeće u kabareu o damama Lila. I gošće programa je glumica Monika Romić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ćao. Ja svako jutro tebi kažem ćao. Razbudili ste nas, raspevali i očekujemo dobru atmosferu na premijeri 22. februara, ali pre toga da čujemo kako je ova ideja oživela, kako je nastala i što ste odlučili da priča ovim ženama, zapravo da im date jedan drugačiji život. Pa da, evo, zanimljivo pitanje. Zapravo sam, na konkursu sam se prijavila i podržana sam od Sekretarijata za kulturu i razmišljala sam šta je to što bih volela da radim i ne znam kako mi je palo na pamet da bi to moglo da bude, da budu neke značajne žene koje su učinile nešto dobro za čovečanstvo, a onda sam sve to stavila u formu jednog kabarea da bi bilo zanimljivije, zabavnije, jer nije poenta da ja sad izađem i pričam tako neke suvoparne informacije o nekim ženama, nego je poenta da bude vrlo interesantno, intrigantno i da ljudi kad pogledaju kabare odu u kući i malo ukucaju na internet i dalje se... I raspitaju se. Tako i sve to uz muziku, jer će sve i silni hitovi tu oživeti. Apsolutno i puno humora. Jer Slavica Ljujić koja je napisala komad, komad izgleda kao da sam ga ja napisala, ali nisam. Slavica je to provukla kroz jednu jako duhovitu formu i praktično ide moj komentar na sve te fascinacije o tim ženama. Tako da biće to jedna vrlo duhovita, zabavna predstava. Ono što me posebno raduje je da sam odabrala muziku 60-ih. To je jedno lepo, naivno, nevino vreme i želim da vratim publiku malo u tu epohu, da se prisete malo tih nekih hitova. Pevaćemo razno razni, na sceni će biti i Slavica Ljujić, i Nikola Ugrinović, i Horde International Belgrade Singers, koji će biti takođe moji gosti. Moj gost premijere je Miki Damjanović. Vojislav Savić je pored mene kao DJ. Ivan Zoranović svira buzuki. Krenula sam od tako nečeg kao malog i onda je to na kraju ispalo... I zaista ste okupili ozbiljnu ekipu. Ja bih sada volila da nam otkrijete možda i neku repliku. Neku repliku? Da. Pa evo, na primjer, na samom početku ja kažem, ajde da počnemo, na primjer, od mene. I onda kažem, mislim da bi bio dobar drugima, treba da budeš dobar sa sobom. Ja možda nisam promenila svet, ali živim svoju strast. Baš kao i žene o kojima ću vam pričati. E pa divno. Divni, mislim da smo sada kupili i gledaoce da dođe 22. ali to nije jedini termin. Koliko puta i kada je predviđeno zapravo da bude? Biće repriza, ali ono što je važno i najvažnije je upravo ta premijera 22. Deo prihoda je humanitaran za društvo sa multiplom sklerozom. Eto, prosto lepo je da život jedne predstave krene i na taj način. Tako da praktično svako ko kupi ulaznicu će biti i humanitarac. Ulaznice su na tiketu, praktično može da se ode na internet, ukuca Lila Kabare i sve će izaći. Ima i na blagajni Centra za kulturu Vlada Divljan. Tako da nadam se da ćemo se lepo družiti 22. i lepo otpočeti život jedne vesele, zabavne, ali i dramske predstave sa puno muzike, sa puno lepih efekata i iznenađenja. Ja sam sigurna da će to sve biti tako na sceni. Evo sada je i približavamo se kraju emisije. Nismo stigli da pričamo o planovima, ali nakon premijere doći ćete nam ponovo da kažete kako je bilo i da čujemo na čemu sve radite u narednom periodu. Mnogo vam hvala što ste... Hvala vama. Ja sam uradila mnogo predstava u prethodnim godinama, ali ono o čemu sam od uvek maštala je kabare. Tako da izuzetno uživam u ovom procesu, izuzetno uživam u svemu i... Nadam se da će i publika uživati upravo iz tog razloga. Sigurna sam da će publika to i prepoznati. Hvala što ste jutros bili naš gost. Hvala vama.